Oni što prosvećuju, ne prosvećuju, nego zaslepljuju. Šta ćeš činiti s njima, Gospode? Oni odvraćaju decu tvoju od tebe i brane joj da priđu k tvojoj mudrosti, jer govore: Gospod je jedna stara reč vaših mrtvih djedova. To je stara majlija koju djedovi vaši nosiše sobom i pomreše. Mi ćemo vas naučiti kako se rije zemlja i goji telo i kuje zlato što jače sija od mrtvog, Gospoda. Šta ćeš činiti sa sablazniteljima dece tvoje, Gospode? Ništa im ja neću učiniti, jer oni su učinili sve za prokletstvo svoga semena i plemena. Zaista, goru su sudbu spremili sebi i svome narodu nego književnici Sadukeji iz Judeje, jer imadoše primer ovih i ne naučiše se. U starosti svojoj slušat će klepet mačeva na pragu svome i umiraće od gladi ćelavi i drljavi i neće smeti izviriti se kroz vrata da opomenu učenike svoje. Čime će ih opomenuti kad je ime moje izbačeno iz hajdučkog srca njihovog? Što će ih i opominjati kad su ih oni na to spremali po bezdanoj gluposti svojoj koja prati svakoga koga ja ne pratim? Šta će im biti, Gospode? Biće im gore nego Vavilonjanima kada se u sili svojoj klanjahu krvi i zlatu i decu svoju učiše da se tome klanjaju. Prvo će doći glad kakvu ni Vavilon nije zapamtio, pa rat radi pljačke hleba iz koga će se vratiti pobeđeni, pa međusobno klanje i paljenje gradova i sela, pa bolesti do kojih se ruka lekara neće smeti dohvatiti. I učitelji će biti šibani bičevima i gonjeni da budu grobari svojih učenika, od kojih će svi drumovi smrdeti. Oni koji vode narod ne vode, nego ga zavode. Šta ćeš činiti s njima, Gospode moj? Zavađaju narod radi svoje koristi i kad se narod zbuni i uzbuni, oni se izmiču sa vlasti i u miru jedu izlaganu dobit. Krive svoje protivnike, a idu stazama njihovim. Od njihove galame mudrac ne dolazi do reči. Laskaju glupaku i nasilniku samo da dođu do prvih mesta. Posve dnevno pišu knjige i objavljuju zlo svojih srodnika da bi skrili svoje zlo. Ne uče narod istini, nego ga hrane lažiju okruglu godinu. Nemoćni su da učine pravdu narodu, nego ga zastrašuju plašeći ga gorom nepravdom prošlih vremena. Haraju za sebe i za prijatelje svoje, jer znaju da neće dugo. Šta ćeš činiti s njima, pravedni Gospode? Učinili su oni sve, i ja nemam šta da činim, nego da ih ostavim sebi. Zaista neće jesti svoju dobit u miru, nego će potrošiti za daće svojih rođaka. Osiromašit će i miševi će im proletati kroz prodrtu košulju. Snevaće bune prevarenih i poharanih i dizaće se u ponoći prestrašeni i oznojeni, bit će im dug život da bi im kazna bila duža. Doživeće da vide svoj dom u zgarištu i bežaće iz svoje zemlje gladni i bolesni i neće smeti izgovoriti svoje ime ni pred kim. Gledaće tuđince u svojoj zemlji i prosiće komad hleba od njih. Gore će biti državi njihovoj nego rimskoj, jer imadoše Rim za primer i ne poučiše se. Gore će biti narodu njihovom kojih je rodio nego narodu jevrejskom, jer imadoše primer naroda jevrejskog i ne poučiše se. Slušat će kletve svoga imena i neće smeti proviriti na prozor. Gledat će svoj narod gde ga vezane u povorkama vode i bojaće se za sebe. I slušat će i u snu i na javi proklinjanja svoga imena i drhtaće, a neće moći umreti.
Gospode veliki i strašni, svi su tvoji putevi milost i istina. Šta ćeš činiti sa zaslepljenim, zavedenim, slaganim i poharanim? Ako se ko seti imena moga, setit ću se i ja njega i spašću ga. Čekam da me ko vikne i odazvaću se. Dokle ima vikanja na zemlji, imaće i eha na nebu. Ja sam onaj koji je najbliži svima i svemu. Dajem se onome kome želi. Povlačim se od onoga kome ne poznaje. Bez mene svet je puhor pepela. I bez mene ljudi su nemoćni od puhora.